Drugo sam pa reči, da kažem u vezi toga da neki koji prošle godine nisu bili, ali koji su bili, oni znaju da ovde imaju na raspolaganju znači, i ovaj prostor i Napolju, a naravno obići ćemo i grad, najme dogovorili smo se da obiđemo u nedelju i Temski i kamp tamo, tako da možete i od, sa tih prostora da izaberete neki motiv koji će da vas povede da eventualno prenesete to na platno i prenesete svoje utiske i date najbolje ono što u tom trenutku možete da date za slikanje. Nadam se da će ova kolonija živjeti nadalje. Nekako je ispao interesantan spoj hidroelektrane i Skupštine opštine Pirot za jednu ovakvu manifestaciju. Razlog je, malo edukujemo i ovaj prostor, ostaju neka dela i u hidroelektrani i u Skupštini opštine, a nadamo se da će i u narednom periodu biti i jedna neka ovako prigodna izložba od tih radova koje budu ostali ovde. Želim dobrodošlicu svima, pogotovo sa strane iz Bugarske, sa našim predstavnicama i stvarno pridružujem se Goberu Nikoliću da je ova kolonija otvorena danas. Da li možemo samo da kažemo odakle nam dolaze umetnici? I to mogu da kažem, znači slikari dolaze, ajde krenut ću redom od severa, iz Vršca, Zrenjanina, Novog Sada, onda idemo iz Niša, Bele Palanke, iz Pirota, Dimitrovgrada i Sofije, tri autora.